u jednom istraživanju koje smo radili o položaju starijih, doslovce prenosim reči starije gospodina koji kaže: čovek umre u selu zbog sitenice, sramota ga je da ode i da zatraži pomoć, počne od neke tamo tačkice, završi gangrenom i ode. Čovek nema koga da pozove, jer ne treba zaboraviti da je demografska struktura nepovoljna u našim, pogotovo udaljenim ruralnim područjima. Ali ima još jedna stvar na koju ne obraćamo možda dovoljno pažnje. Muškarci mnogo više ginu u saobraćajnim, recimo, nesrećama. Samo recimo u 2019. imamo 404 muškarca naspram 130 žena prema zvaničnim statističkim podacima. To takođe zavređuje našu pažnju, iako je puno toga urađeno u pogledu unapređenja bezbednosti u saobraćaju, ali vidimo da ovde postoji ta rodna komponenta i vidite koliko su zapravo važni podaci koji su segregirani po polu.